Može jedna da se zagrijemo, a? Može, može, četvrtkom. Ja ću malo jednu da se malo zagrijem. Ups! Evo ga dobitak. Polako, majko, opet polako. Aj, živio. Ljudi, gdje si mi? Šta ti od jutra sprevrćeš po tim dokumentima? Ema, tražim neku poresku prijavu za stan, majku. Jučer zvali da nađem to. Nikako ne znam gdje se na to ostavim. I ja se pitam, otkud među ovim računima, razumiješ? Evo ga. Evo ga. Ajoj. Vidi. E da nije ovog albuma i slika, ja bi zaboravila da sam ja nekad bila mlada. Mlada je lijepa, to zaboravila reći, a? Što? Pa lijepa sam ja i danas, šta mi fali? Jel ti to stvarno tako misliš da se šališ na svoj račun, a? Pa ko se šali na svoj račun? Šta mi fali? Pa rekao to da si lijepa. To je šali šalanika, jel da? Pa što? Lijepa sam ja i danas. A šta to meni fali, bogat? Aj, ustani. Aj, ustani. Evo ako ne fali ti ništa, ali imaš viška. Imaš viška kila, imaš viška godina, imaš viška sala, imaš viška biklera, a i nekad si bila gara. Ne, ne, moj. A što ti sebe ne pogledaš, kak' is? Što? Što meni fali, evo? Ha? Aj sipaj tu, kao što me gledaš. Na zupa je. Na. Srce. Neko te voli, dok je to srce tu. Dajde taj album vidimo. Gdje jesmo lijepi bili, pa vidovu sliku želite. Znaš ti kaj je to? Znaš kaj je to slika? Znaš kaj je to slika? Pa ono večer kad smo se uzeli, pogledaj. Ule frajera, ule frajera, bok. Uj, kako ti stoji ovo dijelo na prugicu. Yes, a ja u crvenom kostimu, joj, stajo mi je kosa, liven. Jesam. Jesam ga voljela nositi, mama mi ga sašla za 18. rođendan. Ja sam njega nosila kad god sam izlazila. Ne, tebi stara sve i šivala. Slušaj, znaš da sam ja tebe po tom kostimu mogu poznati svuda. Joj. Pa svuda na igrankama, da je bila mačka u tome glavna, bila koka. Oh. Joj, Bože, ne znam nigdje ni kako završio. Joj, Adam je danas ovdje da mogu da ga obučem jednom, samo da me želja mine. Ti da ga obučem, kako da... Rekao, da, to ovaj... Ba šta je to, kako što ga nema tu? A kako ti je fino stavio? Jel da je? Pa preko sutra je 20. septembar, jel tako? Pa to znači da je nama 25 godina braka. 25 godina? Jest! Vidiš ti to? Vidiš ti kako vrijeme leti, ba? Ajoj, ej, ajde u to ime bar nazdravimo. 25 godina trebalo je to izdurat. Mislim, ako puno ide, vrijeme ide, pravo ide. Joj, ko te ne zna. E pa sad, da nisu prilike kakve su, pa da možemo da proslavimo. A kako kad s tvojom placom jedva kraj s krajem sastavlja? Ja fali moje plat, ti nemaš ništa. Šta ću kad sam na čekanju? Jesi zakupčao? Evo. A i zapamtiš što trebaš kupiti? Ne pričaš ko klinac, kako se... No šta, što se tiče pamćenja, jes ko kakvi klinac, kao sreće da smo tineđer u tim nekim drugim stvarima. Pa bio ja tineđer i u drugim stvarima, da mi se da jedna mlađa jedna 20 godina. Vid sad, vid! Ajde, to ste se zancije, kad ću prejem tručak, ajde!
je slastičarna moka. Da? Zorica ovdje, kako ste? Dobro, hvala vi. Da, da, da. Slušajte, treba mi jedna naručba. Treba mi jedna torta. Pa tako, jedno 25-30 maraka. Za preko sutra, da. Ne, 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 treba na njoj da piše 25 godina sreće i ljubavi. Aha. Jest, jest, jest. Poslaću ja pare. Da. Ne, ne, neću ja. Doće vam moja komšinica Smiljana. Ona, znaš, ko često šeta. Na vrat, da, na vrat će ona. Jest, jest. Ne, ne, ne. Preko sutra da dođe. Tako, jest, jest. E, hvala lijepo. E, mnogo hvala. E, vidimo se onda i prijatno i dođenja. Dođenja. Oh, pa dobro, gdje ste, čovječe? Jeste to sraće u šahovski klub? Jok. Tamo ću tek da idem, znaš? Tamo ću tek da idem. Ana, sretne ovoga, pa sretna ovoga. Sretem Đok, tuša, Đok im je dobro. Svaki put meni Đok ispriča priču koju sam čuo milion puta. Ne trebaš ti meni ništa pričati, sve je meni jasno. Tebe je čovjek po smrt kad bi poslao na živio pse još ohvo, ali da znaš da ćeš učak malo da pričekaš. E, vala, nek će i pričekati. Uf. Jeste. Pa to je jedno pola sata, jeste. Slušajte, ja ću... Pa da, ja možda zbog ovoga i uzmem neki mobil, razumijete? Jeste. Puno vam hvala. Puno vam hvala. Eto. Eto, prijatno. Što ja pričam. Ovo je zločin da se prodaje. Radomire, kad slušaš ti mene šta te pričam? Slušaj, ovo nismo morao kupovati, ovo nismo morao plaćati, ovo smo mogao naći u kontejneru na pijaci. Joj, dobro, svaki put ista priča. Pa ko da ja biram, pa to je svuda je to. A znamo, vidi čovječe. Si to pričao s nekim telefonom ovdje? Ma kako? Ovo, ja sam s Markom pričao. Marko, sad smo se dogovorili, idemo u šat klub, eto njega dole, čekamo. Eto, vidimo se. Dobro, dobro, ajde, možeš i do tri ostati, neće ručak biti još gotov. Slobodno. Alo. E, ja sam. A ti, Smiljana, aha. Ma ništa, sama sam oko ručka nešto radim. Ma znaš, Radomira, otišao ja, otišao u šahovski klub. Da? Aha. Da, ajde dođi odmah, trebaš. Odmah. Milena Vojnović, krojačica. Ejoj, Radomire. Ejoj, Radomire, kukala ti majka. Zoki, to uopšte ne mora znaš da je to što ti misliš. Kako ne mora znači kad sam ja primijetila? Ma šta si primijetila?
Prvo mi je rekao da nije nikome telefonirao, da nije zvonio telefon, da nije uopšte razgovarao. A onda mi je odmah nakon toga rekao da ga je zvao Marko i nešto mi je tu zbunjeno objašnjavao, obukao se i otišao. Pa za nakon 20 kusur godina braka da me počne varati drugo! Nemoj tako, nemoj odmah govoriti o varanju. Slušaj, šta ti imaš kao dokaz da on tebe vara? Šta? Ovu, jednu vizitku. Malo bio zbunjen, nemoj, molim te, to nije dovoljan dok. Ajde mi popijemo još. Ajde mi popijemo. Ja ću sebi još malo. Sipaj se, slušaj. Nešto razmišljam uz ovu rakijicu, a ti znaš da se uz rakijicu najbolje razmišlja. Koliko ja znam tvog Radomira? Koliko dugo? 100 godina smo komšije. Znam ga u duš. Koga ćeš bolje poznavat nego svog prvog komšija? Koga? Ja mislim da on to ne bi. Ma kurva ga navukla. Kurva mamu joj njenu. Ma što misliš? Slušaj, što misliš da ja nju sad nazovem? I da je onako sve skrešem u lice? Ma krvi da je se napijem. Toliko nek zna s kim ima posla. Pa nemoj. Ja mislim da se sad samo treba smiriti i popiti. Aj popij. Treba popiti. Uz rakijicu se nekako najbolje razmišljam. Nije to dovoljan dokaz. Nije. Misliš? Čekaj, izvinja, šta treba? Jel ja treba njih da zateknem jedno na drugom, nakon na gomili pa ne. Da povjerujem? Ja... Ne kažem to. Nego, znaš šta ja mislim? Ja mislim da ovu stvar treba polako ispipati. Ma ispipo je on nju! Nima se tu više šta ispipavat! Ja ću sad da zovem i da znaš s kim ima posla! Čekaj, smiri se, ječi, čitava zgrada, čudi, smiri se! Čekaj, popi, uživaj! A ja ću stvar preuzeti u svoje ruke. Ti znaš, sestro slatka, da Sherlock Holmes u meni čuči godinama, on samo čeka mjesto i vrijeme da se aktivira, a kad se... Sherlock Holmes? Aha. Kad se taj aktivira, ima da ti ovu tvoju... Ona će moju kolekciju... Nećeš! Sad ću ja nju da nazovem i da joj kažem sve, sve da ispisam i sve po spisku da ja joj kažem. Hoćeš, sestro, samo se smiri prvo. Prvo, ne mereš tako nervozna. Polako. A što da je pitaš? Sherlock Holmes. Čekaj telefon. Dobar dan, je li to Krački salon Elegant? Dobar dan. Ja bih molila Milenu Vojnović. Gospođu ili gospođicu Milenu Vojnović? Gospođica! Gospođica. Gospođica Milena. I znate, ja bih došla kod vas da mi uzmete mjeru za jedno ovako... onako teške svile jednu. Ovako do zemlje, u maslinastoj boji, jednu bogatu haljinu da mi sašijete, ako nije problem. Pa dobro, znam da trebam doći, znam. Gospođice Milena, za mene novac nikad nije bio u pitanju. Nemojte molim vas. Mene samo interesuje par riječi ovako da prozbijem neke informacije. Koliko imate godine, gospođice Milena? Kako nije bitno? Kako, molim vas, nije bitno? Pa to je bitno za... Hvala, gospođice Milena. Neudata 32 godine. Halo! Oprostite, molim vas, gospođice Milena Vojnović iz Kruačkog salona, Eleganta, 32 godine, ali neke smetnje na vezi, znate. Da, pa znam, dogovorili smo se da ćemo doći, da. Ma samo neki par informacija, čisto kad dođem, da znam. A jeste crnka, jeste plavuša? Opet vi, gospođice Milena, opet vi. Pa bitno, kako nije bitno, da znam da mogu da vas prepoznam kad dođem, molim vas, kod vas. A crnka, baš lijepo, to meni odgovara. To meni baš odgovara, gospođice Milena, da. U 7 sati može, jeste krupni? Ne, mislim, jeste ovako deblji ili ste mršavi? O, gospođice.
čuće Milena. Pa ja čisto hoću tu barijeru upoznavanja kad dođem kod vas. To prevaziđemo da ne moram da vas stražim, da mogu odmah da vas prepoznam. Halo? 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 Šta vi? Prekinu. Godine, 32 godine, crnka i neć da kaže el debela. Jesam ti ja rekla, rospija jeda je to neće da da ni osnovnu informaciju. Pa znaš šta, ja počupam ono njenu plavu kosu. Ima da je raščepuram svu. Znaš da i ja malo počinjem da sumem, mislim, 32 godine. To ćeš priznat za Radomira, to je piletna. Mislim, žilava. Ipak je piletna. Zvini. Znaš šta, zgadit ću ja njemu piletno da je neće više htjeti ni iz Rerne. Ne. Sherlock Holmes mi govori, sve ovo treba držati pod rezervom. Ma kakvom crnom rezervom kad je 100% istina? Nije 100%, nije. Uvijek imaj spremljen plan B. Kakav plan B? Ovako, mi ćemo se praviti kao da je sve po staro. Kao da se ništa nije promijenilo. Kako se nije promijenio kad ja znam da me vara, sad kako ja da se ne promijenim? Ovako ćemo. Kad on dođe danas, ti njemu fino serviraj ručak. A da mu se pamo otrova? Ne, ne otrova. Serviraš mu ručak, ručate, skloniš sto, on legne, ti opereš suđe, on spava, ti pripremiš za večeru, on gleda utakmicu, ti spremiš kupatilo, krenete spavat, ti mu pomogneš malo da mu istrljaš leđa. I da mu istrljaš mu leđa, pomogneš mu nađeš pidžamu, to sve svako večer što radiš, on legne, legneš i ti sa njim. I onda ga zakoljiš. Spavate. A ujutro nastupa Sherlock. Srećo moja, čuj, ti loži da odemo doktoru, a? Reka, ja se dobro osjećam, idi ti kucina umijel. Ma ne osjećaš se ti, ne, dobro, ti da se osjećaš, dobro, ti pila jutro sa mnom kaficu, jel? E pa eto, jutro mi nešto kafa ne sjeda. I otkud odjednom tolika briga za mene? Ma ja se uvijek brinem za te puno, bolj, uvijek se brinem za tebe, šta pričaš to? Hajde, su se noća toliko boli, a? Jesi do sad vala duše da ne griješim. Jel da? A možda ti je dosadilo da se brineš o meni. Dosadilo, jel? Dobro, ti nikad nisi znala biti duhovita, boga mi, a sad još manje. Ajde, doći ja brzeć. Sunce li ti poljubim, Radomire?
Smiljana, krenuo je. Slušaj, pas da te ne primijeti. Sve nade polažem u tebe, vjerujem ti. Aj, zdravo, sa srećom. Gospodine, izvolite. Zoki, pa to sam ja, Smiljana, ej! Jo, pa nisam te prepoznala, jer se dobro maskirala. Hajde, ulaz, ulaz, ulaz. Šta ti je s nogom? Sestro, Milano, pa šta ti je bilo s nogom? Joj, priča, šta mi je s nogom? Šta je tebi s glavom, sestro slatka? Šta je s tvojom glavom? Što? Šta ti je ženska glava? Pa vidi. Ja sam ti cijelu noć imala noćne more. Sve sam sanjala ovako kako oštri noževi. Šta radiš? Na Mirove glave. Ne samo noževe, nego i sikiru. Jedva da sam oka sklopila. Oka. Šta je bilo? Pričat ću ti šta je bilo i sa glavom i sa svim. Čekaj, da je jednu popijem. Jel treba za oblog? Mhm. Sherlock Holmes je ovaj put omanu. Kako omanu? Izvini, sestro, slatka, omanu. Kako? Što? Ja se radom je vidio da nije sam... Nije me vidio, znaš da sam rođeni Sherlock Holmes. Znaš da tajni agent čuči u meni. Znaš? Znam. Mene da je državna bezbjednost imala. Ni bi bilo mita, ni korupcije, ni kriminala, ničega. Mislim, nećemo sad o tome ne slušati. Krenem ja za Radomirom ovako. Spremljena sva, ko što smo se dogovorili. Krenem odmah iz zgrade lijevo. Dučićevo. Pa zakovrnem s desne strane... A, ono Marka Kraljeća. Marka Kraljeća. I budem direktno kod pijace. Znaš, oni pet stepenica. Da. Pazim se ja da ne pala, Radomir, da ne uvekne. Jedna, druga, treća, četvrta, peta. Kako siđo nit petu stepenicu, sestro slatka. Neka kucanja pasa uvati se za mnom. Ja samo gledam šta me snašlo. Idu kučići za mnom, od onog najmanjeg do najvećeg. Boja nema kak' i nema, ko da su na izložbu krenuo, ne za mnom. Idu kučići, ja trčim po onoj pijaci, ali kučići za mnom. Onaj narod, samo se ovako razbježa. U dvije strane, o sestro, a kučići za tobom? Kučići za mnom, ja ne znam što to ide, što će naši rodati. Da ti nemaš ono svoje u sebe, žensko. Ja ti to mene malo ovaj... Ma ne, ja mislim Marko Kraljević na šarc. Šta mi ovo pričaš? Hoćeš da čuješ? Krenem dalje, umaknem kucanj pasa ženska glavu i rekao da mi Radomir ne umakne. Mm. Ja ću ti sada da kraj onih haustara malo se sakrijem, znaš? Znaš oni haustori dole, yes. Kad se sidi ko žute zgrade. Jel ti to umako? Nije mi to umako, idem za njim direktno. I vidim, Čistina je mogao on mene da vidi. Znaš, stignem ja njega, Čistina mogao da me vidi. Aha. Ja se malo ovako sakrijem uz jednu zgradu, odbrojim do 10. To Sherlock Holmes radi, odbroj 1, 2, 3, 10. I polako se išunjam iz te zgrade. Kad iskoči neki čovjek pred mene, skoči. Djes, kaže. Evo me, brate, rodio. Pa kako si? Dobro sam. Nismo se, kaže, vidu. Nismo se, rekao, vidu, dede, da ja prođem, ne da čovjek proći. Gdje si, brate rođeni? Koji je rekao, brat? Pa ti si moj pobratim. A čovjeka ludo, pusti me. Ne, ti si moj pobratim, kaže Stojane. Koji je rekao, Stojan? Gdje si, poprati me, Stojane, sve me ovako, ljubi me, sve ovako, lice me ljubi, govori mi Stojane, suze čovjeku, kraj ja naoči. Pusti me, čovječe Boži, kakaj nam sad objasnim, ja moram stići Radomira, Sherlock Holmes radi u me. Ne, ja to ovako. Nije onako, samo me ljubi, gdje si, poprati me, Stojane, nisam rekao Stojan, jesi Stojane, nisam Stojan, jesi Stojan, rekao, jesam Stojan, sam, šta ću sestro s
Svaka ga ja pristanem, vidim, neće mene drugče pustiti. Kako ja pristado da sam Stojan, on mene da zagrli, ja mu šmugnu i pravac za Radomirom. Pa jel to umak? Nije mi ni to umako. Slušaj šta će biti. Krenem, vidim, nema Radomira. Šta sada radim? I sočim ga negdje, ko kroz maglu, negdje u daljini kod onih novih zgrada. Što se pravi, znaš, imaš crvene, pa žute, pa bijele. A one? Prave se zgrade, ali kako se zgrade prave? Ja smetna skroz budala, puno skela. Jaj, u zadnji čas, ja na desnu stranu jedna skela, ja nju mi mojišla. Ja u lijevu stranu druga skela, ja nju mi mojišla. I kako krenu naprijed, dočeka me treća sestro slatka. Jel to umako? Nije umako, pado ja sa ovim fotoaparatom i pade u neku rupu. Ne znam odakle se stvori sestro slatka, ali ja sve ovako ležim u onoj rupi i ne mogu se pomjeriti. Držim ovaj fotoaparat. Držim ga, valjat će mi sestro slatka, što znamo će kasnije biti dokazni materijal. Ležim, ne mogu ni javkat sestro slatka. Jel to umak? Nije umako, slušaj. I ja da se podignem kad poče narod prilaziti. Sestro slatka, što ima dobrog i puštenog naroda, nisam znala. Dođe jedna žena, pruži ruku, dođe druga, pruži ruku, dođe neki čovjek, sve lijepo sa mnom. Prvo nisam znala ima tako lijepog naroda. I onda je... Stav, nije umako, stavše oni mene da sjednem u auto. Hvala, dragi narod, ali dragi narod, ne dao ustat. Narod, zovno hitnu pomoć, mene ukola i pravat u hitnu pomoć. Pravac, ali kad doktor upita za moj identitet... Odmah sam šmukla. A jel tu umako? Jest. A joj, sestra slatka, jel da nisi ništa slomila? Pa mogla s glavu pogubiti. Malo sam sažvela tu i tu, ali... Hoćeš malo rakijom da poliješ? Hoću. Malo ću još. Joj, Smiljo, sestro draga, šta ti meni činiš? Joj, izvin što ja tebe ovako guram. Ništa, sve sutra ću mi opet. A što misliš da ja to preuzmem stvar u svoje ruke pa da ja sutra idem sama? Nije mega problem, sutra će Sherlock Holmes, novi plan. Ovaj B što je propao, to nije bitno. Novi plan imam. Pa čekaj, kad je propao taj plan A, taj plan B da ne propao, a što misliš da ja krenem? Nemo, ti da kreneš. Sutra kada budeš pratio, šta on se spremi i ti se spremiš. Zdravo, Radomire, zdravo. Gdje ćeš ti, Radomire, evo spisak si mi dala, ženo, idem na pijaču. Gdje ćeš ti, ženo, idem, Radomire, da te pratim, možemo to reći. Šta ti je ženska? Neću. Znam kako će. Slušajmo dobro. Sutra ujutro. Uvukla sam da vidim kako me stoji. Da ti ste vas dvije? Ono, a... Ma ko je ono? Ajde, od se tamo kuhnja ostavljate stvar. Kuku, mene, da nećeš čovjek pomisli da smo nas... Da, šta pri... Ja odi ja kući. Ja idem kući. Stani, nema on šta da misli. Stani. Pomisli će da smo ono nas dvije. Čekaj, žena, stani. Pusti njega šta on misli. Nek priča šta hoće. A ti je onako kako smo se dogovorili, znaš, sutra ujutro idemo da ga pratimo. Važi, vjeruj Sherlock Holmesa. Aha, vjeruj Sherlock Holmesu. On ne smije posumnjati da nas dvije sumnjamo. Ma ne beri brige. Ajde, zdravo, Smiljana! Zdravo, Radomire! Ti drugo jutro kafu ne piješ sam, Nemam vremena. Pa šta? Nemaš vremena.
Eto visok. Da ništa zaboravila? Ja zaboravila. Ja nisam ništa zaboravila. Ne znam samo jesi li ti zaboravio gdje ćeš ovog jutra. Ja? Dok ja još nisam senila. Ma da, nisi ti senila. Rekao sam. Ti se podmlađuješ. Podmlađujem? Da, da, iz dana u dan. Država sveće izdaraću spod. Je to bila neka ironija? Dobro, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Halo, Smiljana. Izašao je, krenuo je. Silazi. Aha, sad ću i ja. Aj, zdravo. Završava čovjek zadatke. Aha. Ono vide ga, baca smeće. Smo sad dao zadatak da baci smeće, jesu. Jesam, onda... aj, pusti sad to, ajmo za njim. Aj, aj, aj. Prema Dučićevoj. Pa tamo ti je onaj krojački salon, jel de? Jesi. Joj, izgadit ću mu ja tu ulicu, samo da znaš kako. Čekaj, ajde, ajde. Ženska glava, viš da se rukuje sa čovjekom, čekaj! Jo, ja sam ti sve napetija i napetija me ščini da ovo danas neće na dobro izaći. Ajde, čuti, daleko bilo, što ne bilo? Čuti, imala sam opet cijelu noć, noćne more. Kakve more? Joj, i oštrila sam i palila sam motornu pilu da ga sasije... Ma da ga sasijećem na komadiće motornom pilom. Pa, daleko bilo, šta je te ženska glava ispludila? E, eno ga ide, ajde za njim. Eno ga, buđe ovaj krojački elegant. Rušo? Jest. Znači, uhvatila sam ga na dijelo. Ma što se nisi uhvatila? Što pričaš gluposti? Ajde, slušaj Šeroka Humsa, smir se i sve plako. Ajde, znači nisam ga još uhvatila. E sad ću ja da ga uhvatim. Samo što znaš da ću ja sad da ga uhvatim. Vraćaj se. Ništa još nije 100% sigurno. Ma što nije 100% sigurno, Smiljo sestro? Gledam s rođenim očima, ne vjerujem. Eno, gledaj, moj rođeni, moj vjenčani muž sa svojom ljubavnicom. Pa ko ćeš veći dokaz? Ma to što je ušao u krojački salon, odmah ne znači da te... Sa ljubavnicom tamo neko čuti, smiješ se slušat Sherlocka Holmesa. Hajde! Aman, žen, da je on otišao kakvim drugim poslom kod nje. Ja bi to već znala, jer on meni sve govori. On meni nije ništa krivo za ovih 20 kusur godina braka. Joj, ma znaš šta? Znaš, da mi je kamen kakvi, evo ga. Razbit ću joj izlog. Ma šta je izlog? Ma zapalit ću joj, radnju ću joj zapaliti! Smiruj se, slušaj Sherlocka Holmesa. Ništa još nije 100% stigno. Slušaj, meni je tog Sherlocka Holmesa dovde. Ne hoću. Razmiću joj izlog. Mamuli joj njeno, ona će meni da ruši. Vrak! Šta se rekla?
kafa za Sherlocka Holmesa. Dovde mi ga! Vraćam se. Vraćam se vama. Da ti kažem nešto. Ne smiješ vući poteze pod emocijama, nikada! Ajmo sad lijepo u kafanu, pop, piće, smije se. Slušaj Sherlocka Holmesa, pa ćemo dalje razgovarati. Smiljo, sestro, pa teško mi je, očima svojih gleda, ne vjerujem. Znam. Pa shvati me. Shvat, ne mogu. Shvat me, pa stav se na moje mjesto. Ne mogu. Stav se na ono moje mjesto. Znam da, ti je teško, ali polako smije se. Ajmo na jedno pićence da smirimo. Aj na jedno pićence, pa ćemo se vratiti. Dobar dan. Dobar dan. Šta piju bake? Mama ti je baka. Ajoj. O, izvinite, molim vas, šta piju gospođe? Ja ću. Dva štoka mali. Dva mala štoka, ide. Mali ti je ugaćama. Dva dupla štoka mali. Gospođo, nisam bogat, ali rado bih u vas uložio 20 centi. Dva štoka, odmah. Joj, znaš šta? Joj, sinoć me čerka zvala. Jel dobro? Šta ima kod nje? Ma jes, dobro je, pusti. Ma nisam smjela da joj kažem za sve ovo što se dešava. Evo, za cure štok. Hvala, mali. Uživajte. Ako je on, mislim, ako ja ne znam da li je sa tom malom, 32 godine crna, ne znam da kaže da be... Mislim, ako je on sa njom, onda... Ti za muža, sestro slatka, imaš baš muškarčinu. A jel to to mene baš nako? Nije, sestro slatka, znaš kako se kaže, za dobrim muškarcem, odnosno konjem, prašina se diže. Znaš kako će da se digne da trečem? Sam da stignem kući. Ne, sam gledaj. Popi. Nemoj, čekaj, smiješ. Sam da dođem kući. Popi. Malo tiša, ali... Da mu pripremim doček koji će da zapamti za cijeli život. Zar znaš šta? Bilo bi mu bolje da ga udari kakav auto da ne dolazi živ kući. Hvati, ona smiruj, aj popijem. Ma šta smiruj? Ne znaš ti moja smino kakva je mene kuja ufatla. Smirde se još prije. Nemam kakvu pušku. Ja bi cijeli šaržer u njega ispalila. Ma kakav šta? Puška. Ja bi uzela nož, bi ja njega ovako odozgo od vrata počela lagano da dere. Šta pričaš, glugo bi... Aha. Evo švalerčine. Neka te. E sad ćemo da vidimo čija mama crnu vunu prede. Sjeti se, Sherlocka. Jesmo ti razumire. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo dali sanduk, je vode nekom umro. Sanduk? Da.
Pa još nije uro, a će uskoro. Nemojte se vi puno ugaljavati. Znači da ostajemo tu negdje u blizini? Mhm. Todore, sunce ti pijano, opet koliko mi nešto za vas. Ovo ako nije umro, ovdje u riječi u drugoj, hajde. Prvi, ko vi? Pogrebnici. Pogrebnici? Aha. Što će pogrebnici? Izgleda na njušli da će biti krvi ovdje uskoro. Ajde, aj smir se. Pa ko vele da su blizu. Smir, smir. Smirit ću se ja, smirit ću se. Rekao sam ja da ne idu daleko za svaki slučaj. Ajde, bale. Dobro, dok smo ovako nas podore. Ama evo, sad sljedeća zgrada, ajde. Ova, rođeni moj brat. Zdravo, ljudi. Zdravo. Zdravo, ko je umri? On nije niko u ovoj zgradi, ako Bog dao. Umrijeće, ali vamo je umro, pa smije pogriješiti malo zgradi. Pogriješiti zgradi? Aha. Ajde, događa se, događa se. Pogriješiti zgradi? Ne. Moja komšinica je zdravo. Kaže, pogriješiti zgradu. Ne znam. Slušaj, dragi, pogrebnici pogriješiti zgradu. Pa i to se dešava. Idete na posao? Pa, s posla sam. Ko ćete nam doći na kafu? Pa, prvom prilikom. Eto. Aj ti sad vid ko je. Ako je Radomir, hoću da se obračunam sa njim. Ovdje, u dnevnoj sobi. Ajde. Ne brini, Sherlock Holmes je uvijek s nama. Donio slastičan tortu. Pazi, teška je. Kakva je torta? Kao kakva je? Ona što si ti naručila za godišnjicu braka. Znaš što je dobro? Ja je njemu za godišnjicu braka naručujem tortu. A on me tako da vrati. Je, znaš šta? Sa današnjim danom ja sam završila sa njim. A Boga mi i za tortom ću po kratkom postupku. Što pričaš? Šta? Gdje ćeš? Stav tortu. Ma da leti kroz prozor. Šta kažeš? Stani! Stani, molim te! Bolje da si meni dala da ja pojedem, mjesto što si basa dole da je crni jedu. Možda bilo bolje, ali meni je ovako lakše. Čini se mi mnogo, mnogo lakše. Stigao je. To je sad sigurno Radomir. Smiljo. Nemam. Smiljo, sestro, idi ti mu otvori, da komu ja budem otvarila. Ja ću početi da dočupam na vratima već. Ti znaš da ja ne mogu da trpim kad se dvoje svađaju u mojoj blizini. Ja ne mogu. Evo ja ću sad izaći iz stana, vi se lijepo svađaju. Smiljo. Nemoj predavnom, ne mogu. Smiljo, Sherlock Holmes mi treba kao svjedok. A to si ti. Tebe, drugarce, sve. Hajde sad. Jo, crni Radomire, kako to izgledaš? Šta je to? Ne, neka budala bacio tortu na glavu, ti vidiš nešto. Pogledaj šta mi napravio, mili moj Bože, kakve budale ovdje žive. I da mi ga ufati, majko moja. Reci mi, da ja policiju zovem, a? Policiju? Da ti kažem, tebi sada jedino policija može pomoći. Zbog Boga. Zbog Boga ti, pa tko da... Svi znaju da u ovoj zgradi žive same budale, već da se posveđa neko bacio to otkroz, bez zorca tu. Zato što kažem. Da te savjetujem, ja na tvom mjestu ne bi ulazila u kuću. Što? Što zbog ovoga? Ma ajde, Boga ti, šta ti? Pusti, zorce! Zorce, sreća moja! Toki! Moje Radomire. Toki! Neki sreć. Šta je? Šta me gleda? Na neki idiot bacio sa zgrade tort. Znaš kakve se budale ovdje žive? Te, bogate. Jeste, budale žive u ovoj zgradi. Ne budale, nego budaletine! 20 kusur godina u ovoj zgradi sam ja budaletina! Ja ne znam stvarno o čemu ti pričaš. Ako je zbog ovog, evo ja ću oprati sve to. Ja ću to oprati. Nema potrebe da povisiš nikakav ton. Ne povisim ton, jeli? Nema potrebe da povisim ton, ma ne,
da ću da ga povisim, nego ću zvučni zid da probijem! Nemoj sreće, nemoj tako molite. A ne pitaš pa šta ti ja nosim? Hm? Mene apsolutno ne zanima šta ti nosiš tu u tome. Mene druge stvari zanimaju, Radomire. Jel ti misliš da sam ja slijepa i gluva pored svojih oči i ušiju? Misliš da sam toliko naivna? Ima zorca oči na leđima i oči i uši. Ja stvarno ne znam o čemu ti pričaš. Materi me. Vidi kakav sam ti lijep poklonik. Slušaj, mene ne zanima taj poklon. Taj poklon što sam kupio negdje u second handu. To poklon nekom drugom, a ne meni. Second hand? Gde je pobogu, gde odapni više, a u čemu je problem? Hajde. Da odapnem, je li? Pa naravno, tebi bi to najviše i odgovaralo da ja odapnem, pa da si ti slobodan kopitičica. Ja te želim iznenaditi, a ti pričaš o nečemu nedefinisanom. Osim toga, ja sam pozajmio novac da ti kupim nešto za godišnicu braka. I za tu godišnicu ti si meni poklonio nevjerstvo. A tu krpu, ponavljam ti, što si uzeo u nekom second handu, nosi kome god hoćeš. Mene nemoj. Prvo, ja ne znam o kakvom ti nevjerstvu pričaš. Ne, ne znaš. Ja, to je jedna stvar. A drugo, ja sam ti ovo naručio u najboljem krojačkom salonu u gradu, imenom Elegant. Elegant. A hoću ovoga idiota ubiti majku. Ček, šta veliš, gdje si to naručio? U Elegantu, najmodernijem krojačkom salonu u gradu. A on je s Miljana išao u krojački salon Eleganta da to meni naručio. Ma bravo, zunze moje pametno. Joj, Joj, pa ti pa on je... On je Smiljo, ti si Radomire, znači, zato išao taj Elegant da mi naručiš. Pa srećo, pa za dva dana su ti napravili kostim, pogledaj, tačno je onakav kakav si nosila na današnji dan prije 20. usuba. Joj, vid, ti, Smiljo, vid, i dok mi iće sve isti, joj Bože, joj. Samo dimenzije nisu iste dimenzije, Radojeca, fino mi reci. Što se ti durla na mene ovih dana, što se ljudila, hajde fino. Joj, znaš, Radomire, ja nisam, ma ništa, ja nisam zaboravi u stvari, izvini, Radomire. I od mene. Kriješ ti nešto od mene, Boga mi kriješ, znam te, ja sam s tobom. Ma ne, krijem ništa, ja ne krijem, Radomire, znaš, u stvari, ja, reću ti, pa ti vidi. Hajde. Ja sam prije neki dan tu kod telefona našla vizitku od ovog Eleganta i ja sam pomisla da ti me varaš. Tom grmu leži zec, pa Zoki, moja boje, žili ti nomana, jezi li nomana, pa kako jo? Joj, pa ljubanica! Joj, poješćemo svu tortu s moje glave, sreće. Ja sam ti rekla da je on pravi čovjek, jer sam rekla ti tamo vjeruješ nekima. Dobro, ajte, Smiljo, šta se i ti okomla na mene? Hajde. Baš mi je drago, radila sam ja kavu. Da bi ti mogao mene... Ja! Povigla ispod takvu ljepoticu ljubavi, poješi ti nomana. Nema krave, ajmo popiti poje zru. Pa kopnica ti malo vesela, ne nek se malo. Ajmo, poje. Malo upadla dobro, malo upadla dobro, moga. Ajmo. Ajde, nasti, Radomire. Ajde. Ja tebe varam! A kom to? Ma nije ona to! Čuj, ja tebe varam! Pa ja išu u Elegantu! Ne, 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 ne,
onda tvoje. Dobra. Joj, ljudje moje, milo gdje. Ima još ovdje. Aj tamo ne vidimo. Ide kamera. Idemo, akcija. Ba! Ovo ne ide. Tišina, akcija. Nema ga. Gdje je? Nije došao kući. Sva sreća. Nije sve došao. Ja se ja ubila. Ide, Pero. Nije rekao. Nisi mi rekao gdje stoji rakija i... Ne možeš ti da se iskupiš za ono što si meni učinio nekim poklončićem iz second handa. Šta dalje? Joj, a čekaj, reći ne.